Sada se nalazimo u našoj porodičnoj kući koja dugi niz godina nije imala nikakvu namenu, pa smo se porodično dogovorili da je pretvorimo u turistički objekat. Kuća se nalazi na vrlo interesantnom mestu, sa tri strane je šuma, preko puta je najčistija reka Srbije, Rzav, na kojoj se nalaze dve uređene plaže, Žuta stena i Zelena plaža. Pošto kuća nije imala nikakvu funkciju, razmišljali smo šta bi mogli da uradimo sa njom i došli smo na ideju da bi ovo bio odličan turistički objekat. Sami tu ne bi mogli mnogo da uradimo bez podrške opštine, tako da sam ja krenula na više obuka o bavljenju seoskim turizmom u organizaciji Regionalne razvojne agencije Zlatibor. Oni su meni prepoznali dobrog i odgovornog saradnika, tako da su mi ponudili mogućnost da od kuće napravimo malu školu u prirodi za buduće pružaoce usluga seoskog turizma. Dakle, kuća je postala ogledno seosko domaćinstvo, a ja sam postala edukator, dakle, ja pomažem budućim pružaocima usluga u seoskom turizmu kako da od svog domaćinstva naprave vrlo interesantnu i autentičnu priču. Cilj ovih obuka jeste da pomognemo ljudima da svoje potencijale koje svako domaćinstvo u Srbiji ima pretvore u autentičnu priču, nešto posebno što će privući i domaće i strane turiste. Znači, sa što manje novca, sa što više kreativnih ideja i sa onim što se zatekne u kući domaćina da se napravi posebna, interesantna destinacija. Veoma je važno da svako domaćinstvo bude po nečemu prepoznatljivo. Mora se napraviti čitav projekat. Svi možemo pružiti dobru uslugu, kvalitetnu hranu, ljubaznost, čiste prostorije, ali da bi se privukla pažnja, to zaista treba da bude nešto posebno. Veliku sam brigu poklonila tome kako da se kuća zove, u kom stilu da bude, da to bude jako interesantno, pa sam onda od sebe napravila mali projekat. Došla sam na ideju da se kuća zove Vila Ravioila jer se to ne može lako zaboraviti. Priča je interesantna, iskoristila sam epsku priču o Vili Ravioili i Marku Kraljeviću i celu kuću uredila u tom duhu.
Ja sam odlučila da postanem ariljska rzavska Vila Rabiojla. Celog leta nosim belo, nosim bršljenu kosi, kosu više ne šišam. Dakle, ja sam ušla u lik Vila Rabiojla. Posvetila sam se skroz kući, posvetila sam se toj priči, stalno smišljam neke nove detalje, uvek imam nove ideje. Cijela moja porodica je izuzetno kreativna, moram to da napomenem. Jer moje dobre ideje bi ostale samo ideje da nema moje porodice. Moja sestra koja sve što ja zamislim sprovede u delo, majka isto, otac. Moj sin je učenik umetničke škole u Užicu, evo sada se nadam upisat će fakultet, on je isto uključen. Dakle, naša kuća je jedna mala galerija. Dobrodošli u Vilu Rabiojlu. Dođite da vidite naše ogledno seosko domaćinstvo i uverite se da jedna divna legenda može da se pretvori u pravu turističku priču.